Omaga, ljudi, bukvalno. Uomiju ćete stirati brutalne Brawl Stars TikTok mitove, među kojima se nalazi i tajni glitch za dobijanje Fanga potpuno besplatno, sve će to biti u ovom videu, tako da, dobrošao kanalu, ja sam Krile, i dragi mi obrigo da je smaranja, odmah krećemo na video, odnosno, na reakciju zapravo TikTok mita, kao što možete vidite, ovaj TikTok mit kaže da trebate uzmete Jessie, po mogućstvu burglara Jessie, ako nemate možete bilo koju drugu i bacite bukvalno super od Jessie u ova dva teleportera, i kada ode iz jednog u drugi, u ovom prvom će ostati neka vrsta čudne animacije, dragi moji ljudi, oh my god, sad ću to testirati. Evo me, dragi moji, kao što možete vidjeti, testiram, tako da... Bukvalno, ništa se ne dešava, tako da, nažalost, ovaj mit je netačan, odnosno ne radi. E sada, dragi moji, sljedeći mit je brutalan, kao što možete vidjeti, treba da umete Penny u Training Cave-u i da držite onaj njen gadget za ispaljivanje, odnosno za eksploziju supera. Kao što možete vidjeti, oh my god, bukvalno kao što možete vidjeti, znači gore će se pojaviti ta mogućnost eksplozije tureta, iako se on bukvalno nalazi čak dole, a ovo je gore van zone. Sad ćemo da vidimo, dragi moji, lijevo me u gejmu, tako da da vidimo, znači, bukvalno trebam da držim i da odem gore. Oh my god, ljudi, gledajte, ovo radi definitivno, mislio sam da ne radi, ali radi, dragi moji ljudi, zapravo samo zanima me šta će se desiti ako raznesemo turetbu. Okej, dragi moji ljudi, glitch definitivno, odnosno mit radi, stavno na način koji sam ja zamišljao. Okej, ljudi, bukvalno, treći glitch, odnosno mit je prezanim, zato što on kaže zapravo ako igrate Power League-u u friendly game-u sa botovima i vi zabirate nekog gradnog brolera i primjer radi on snimku imate Amber Shell i tako te brolere, dragi moji ljudi, tako da fazno je što ćete u prvom game-u ko sam shvatio igrati sa njima, ali ako budete odigrali drugi game, desit će se nešto popuno retardirano, dragi moji ljudi, odnosno fazno je što kada završite taj game, možete primijetiti i vidite na ekranu da bukvalno, da, dragi moji, igrate popuno sa drugim brolerima, a vaš brawler ostaje isti, tako da definitivno sad ću to testirati, dragi moji ljudi. Evo nas bukvalno u gejmu, dragi moji, kao što možete vidite, testiram to, tako da okej, imamo ove retarane brawlere, a bukvalno ja sad krećem da odigram ovo. Odigrali smo, dragi moji ljudi, evo nas bukvalno sada u drugom gejmu, tako da sad ćemo da imamo bukvalno... Oh my god, zapravo da, dragi moji, brawleri su popuno drugačiji, možete vidjeti, bukvalno moj jeste ostao isti, ali su oni promijenili roboti, bukvalno su promijenili brawlere, tako da ne znam kako on funkcioniše, dragi moji ljudi, definitivno ovaj mit je tačan, odnosno radi. Sljedeći mit mi je bukvalno rekao moj brat, tačnije, ako bukvalno igrate sa Dynamikom, odnosno OG skin s Dynamike, ako ima pticu na kapi, možete primijetiti da koliko uđete pri radiju Training Cave da odigrate Young Game, primijetit ćete to kako on zapravo nema ptice na kapi, tako da sad ćemo da vidimo, dragi moji ljudi, da, dragi moji, kao što možete vidjeti, definitivno nema ptice na kapi, a nije nispa od kape, zato što je tamo bukvalno na kapi, tako da definitivno ovaj mit radi. Sljedeći mit se bukvalno tiče Fang, dragi moji ljudi, kada igrate sa njim u primjer radi Training Cave-u, tamo se najbolji taj primjer vidi, bukvalno možete sa superom, možete s običnim atakom da jednostavno pucate kroz zid, ali da ne dilate damage, tako da sad ću da vidim. Da, dragi moji, kao što možete primijetiti, Lee bukvalno puca kroz zid, ali ne dila damage, dragi moji ljudi, sa atakom i sa superom, sad ću to bukvalno testiram. Evo nas bukvalno u game-u, tako da vidimo, dragi moji ljudi. Oh my god, zapravo radi, pogledajte ovo. Atak bukvalno može lagano da prođe kroz zid bez imalo muke, dragi moji, što je prilično čudno i retarirano. A super, i on donekle može, dragi moji, ali atak se najbolje vidi, samo što ne možete dilati damage, tako da, prilično čudno, dragi moji ljudi, ali da, ovaj mit je tačan. Sljedeći mit se tiče skina za Franka, znači novogodišnji skin za Franka koji kao što možete vidjeti kada atakuje bukvalno reloaduje svoje drvo sa kojim puca bukvalno, ako sad lik prije ispali tri puta atak, tri puta reloaduje drvo, što je čudno, dragi moji ljudi, i nažalost ne ovaj skin da testiram to, ali sam našao kod jednog nemačkog youtubera da je on to radio i da, radilo mu je, dragi moji ljudi, tako da radi. Sljedeći mit bukvalno kaže da ukoliko Lolin super, odnosno Lolina kopija, bukvalno priđe ovoj fake zoni u friendly game-u, ona će izbaći, ne želi u nju da uđe zato što ono, boji se bukvalno zone, dragi moji ljudi, ali kaže da ukoliko taj super spunijete blizu Lole, Lola će bukvalno biti neka njena, hajde da kažemo, majka, bukvalno čuvat će i samim tim ona će ući u zonu i faktički neće se bojati, tako da, sad ćemo bukvalno da vidimo da li to radi, dragi moji, da li se bukvalno ovaj Lolin super stvarno boji bez Lole ili je to samo fake. Evo nas bukvalno u gejmu, dragi moji ljudi, tako da, bukvalno ću ovo da bacim i da, da vidimo sada, dragi,
Oh my god, neće duđe gledati ovo, beži, boli nju, uvo, okej, okay, bukvalno, malo bukvalno ulazi, malo ne ulazi, ali da, dragi moji ljudi, uglavnom se trudi bukvalno da izađe i da ne ulazi, tako da, sad bukvalno vidim fazo, onako bukvalno to sponijem blizu sebe da vidimo, dragi moji ljudi, znači, samo malo, evo, bukvalno da vidimo, oh my god, čas, ulazi, čas ne ulazi, dragi moji, nekad hoće duđe, nekad neće, poprilično čudno, dragi moji ljudi, ali da, ovaj mit je definitivno tačan. Tako da da, dragi moji ljudi, bukvalno smo došli do zadnjeg, odnosno najluđeg TikTok mita, dragi moji ljudi, koji sami znate, bukvalno govori da kako to možete bukvalno dobijete Fang potpuno besplatno, dragi moji. Znači, fazo nešto je Fang bukvalno novi brawler u novoj sezoni, dragi moji, kao što možete vidjeti na lese Tyro 30 i fazo nešto, nemam dovoljno gemova bukvalno da ga kupim, tako da možete bukvalno testirati neke načine za dobijanje, dragi moji, tako da bez igode smara ja odmah krećem na prvi, kog se ja sećam, dragi moji ljudi, bukvalno fazon je bio, treba da uđete u shop i da ukcate bukvalno give me, ono, bukvalno ako me kapirate Fang, znači kosa crca, give me Fang, tačka, i tako da, sad klikamo 1, 2, 3, dragi moji, kada to uđete bukvalno izađete i uđete bukvalno u ikonce i izaberete bukvalno ikoncu brodera kojeg želite, ono za Fang, i klikate 3 puta, dragi moji, tako da, kliknuo sam 3 puta i sada je fazno što kada kliknete 3 puta trebate uraditi sljedeće. Da bukvalno uđete da testirate tog brawlera u bukvalno test onom delu, tako da sad će bukvalno to da uradimo. Ok, znači bukvalno testira sam oko 20 sekundi Fang i sad je fazno što bukvalno trebate da uradite jednu zanimljivu stvar. Možete bukvalno ako želite da potvrdite na našem, odnosno balkanskim jezicima, da želite Fang, bukvalno ukcate kosa trca, besplatna Fang. Tako da, bukvalno sad, tačnije besplatni Fang, oh my god, ljudi, zbunio sam se, on je muško i tako da, da, dragi moji ljudi, kao što možete vidjeti, bukvalno ću sada da uradim sljedeće, odnosno da žrtvujem jedan boks u nadi da ću dobiti novog brawlera, tako da, priča na internetu treba polako se otvara, iako bukvalno nemate šanse, on će tek tako iskočiti, tako da, otvara se, dragi moji ljudi, polako, polako, ali sigurno, da vidimo da li ćemo nešto dobiti, dragi moji ljudi, bukvalno, nismo ništa dobili, dragi moji ljudi, bukvalno, pa da, dragi moji, kao što sam mislio, ako bukvalno želite dobijete Fang potpuno besplatno, morate skupiti gemove iz prošlih sezona i bukvalno kupiti Fang za te gemove koje ste skupili. Ako ih niste skupili, bukvalno, teško ćete ih dobiti, kao što ja bukvalno neću uspjeti da dobijem Fanga ove sezone, dragi moji, tako da, ono, bukvalno, oznam pišite u komentarima, da vam se bukvalno svidio bilo koji od ovih Brawl Stars, mi to ja sam se iskreno potrudio da ih potražim na internetu i da vam bukvalno sve to prikažem u ovom videu, dragi moji ljudi, tako da, to bukvalno bilo sve za ovaj video, znosite lijepi like i sub i pogledajte ovaj, ćao!